Možda ja nisam dovoljno pametan da razumem neke stvari, ali evo molim vas građane da mi objasnite logiku da mogu da rade objekti multinacionalnih kompanija, Telenora, MTS-a, VIP-a, koji imaju prihode koji se mere u milijardama evra, a ne može da radi lokalna cvećara ili lokalni frizer koji od tog posla preživljava. I velika je šansa da će mnogi biti prinuđeni da zatvore svoje prodavnice zbog ovih mera. Ako jeste stanje kako jeste, onda neka ništa ne radi. A ne da imate situaciju da u objektu Telenora ili VIP-a ili MTS-a bude po 5 ljudi, a zabranjeno je da uđe jedan čovjek da kupi cveće. I kako je moguće da nije dozvoljeno ugostiteljima da prodaju kafu i da ljudi piju u prolazu i da nemaju ama baš nikakve prihode. Zbog toga, molim vas, pišite nam u komentarima kako vi gledate na celovu situaciju oko ovih novih mera.